Došlo je vreme da Nenad Ali Šaha odgovori na pitanja voditelja Darka Danasijevića. Reper je tokom izlaganja o svojoj majci ušao u sukob sa Urošem Stanićem, te je obezbeđenje moralo da reaguje. Naime, Stanić je u jednom trenutku nasmeo, što ga je veoma izrevoltiralo i nagnalo na ovakvo ponašanje. Ja sam svoje glav, klasičan, ali često pričam sa mojom majkom, Ljiljom, ona mi često kaže šta misli, rekao je Ša, a potom poleteo ka Urošu. Uneo mu se u lice, a potom izneo niz gnusnih uvreda na Urošev račun, a obezbeđenje je odmah reagovalo. Uroš je nakon toga ušao u sukob sa Ša i pobacio posteljinu njemu i Mijuni, a onda ga je obezbeđenje izvelo iz Bele kuće. Tokom cele ove drame Stanislav Krofak nije skidao osmeh sa lica.